Раз, два, три, мальчики! Пламене зоре, буде ме и зна. Фабричка јутра, дим из димњака. Песма се ори, млади радници. Песма се ори, хита фабрици. Другови моји, млади радници. Бицикле возе, Nika, katero ja ljublju, da mu da duže, ja jezdim na karabiju. Visoke peći, otpaljujem ja, kuda se topi, radostan sam ja. Pjesma se ori, možemo malo ruke. Plamene zore, bude me i sta. Čelična jutra, dim iz dimnjaka. Pjesma se ori, mladi radnici. Pjesma se ori, Čarlija, jutarnja rosa, zemlja mirisa, sunce već grije, pjeva fabrika, bogata žetva, radostan sam ja. Hvala vam puno.